ha, kujemo. Mi naše potencijalne medalje kujemo već godinama unazad. Zato što znam da sam rođena za ovo i da je ovo moj put. Nema bojazni, mislim, nema nikakvog straha da pritisak negde postane, ajde da kažem, sastavni deo i neka normalna stvar. Tika nekako i pomaže nama da budemo što bolji, tako da ja uopšte ne gledam to da je to nešto loše. Što je jako važno, ja mislim da smo željni dokazivanja. Daš sve od sebe, da budeš prisutan tu i da uživaš u tome. Zaista je mnogo bitno da imate tim ljudi oko sebe koji će vas ponovo podići i vratiti na put ka novim uspjesima. Koliko još treba da radiš i koliko još treba da se zalažeš fizički da bi bio na tom nivou i da bi bio u situaciji da osvojiš medalju. I ono što je najvažnije u mom sportu jeste ta psiha. Pa najvažnije je zapravo da se mi slažemo i da dišemo kao jedno. Kad se sjedne u taj četverac, da ono, rekli bi, dogovor u pogledu. Kajak je individualan sport, ali kada se sedne u grupnu posadu dvoseda, a još je kompleksnija četverca, stvarno je potrebno odrađivati treninge zajedno i biti onako maksimalno sinhronizovan. Nema poštede, treniramo, svi ginemo, što se kaže, jedan za drugog u bazenu, svaki trening mora da se odradi. Treninzi su opširni, dugački, dosta kondicije, dosta taktike. Tu je između priprema obroka i sve ostalo, suplementacija i uveče treningi. So it checks my heart and everything, and the next day it'll give me a recommendation of if I should train hard or easy. Trener je najveća podrška. Porodica je bila tu, stvarno svi ljudi oko mene koji su od malena bili uz mene, evo i dan danas su tu. Sigurno to što smo stvarno svi za jednog, jedno za sve. Olimpijske igre su posebne, a scene iz olimpijskog sela ostaju urezane zauvek.